nalazimo se u jednom izuzetnom veku, veku zdravlja i negovanja zdravlja, to je zvanično proglašen 21. vek. Međutim, zdravlje u Srbiji nije ni obećavajuće i vrlo loše stoji. Mi smo neko dno Evrope, ako tako mogu da kažem. I ove civilizacijske bolesti koje haraju 21. vekom, ja ću samo kratko da navedem, u svim zemljama sveta su prvo srčano boljenja, pa tumori, pa onda šećer u krvi, pa autoimune bolesti, koštano zglobno oboljenje za koje svetska nauka kaže da čak u svetu više ljudi pate od koštano zglobnih oboljenja nego od srčanih, brojčano samo da ljudi trpe. Ali ono što je karakteristika ovih bolesti civilizacijskih 21. veka da se sve više spušta, da mladi, što ranije u moje doba, nije bilo oboljevaju od svih ovih civilizacijskih bolesti daleko, daleko ranije nego što se očekuje. Zašto nemam ni prosječno zdravlje u 21. veku. To je naša tema u Srbiji i to je možda tema broj 1. I moramo da se borimo da održavamo naš imunitet i naše zdravlje, naročito našoj deci. Ali čime? Pa informacijama. Moramo da gradimo informacije, ali ozbiljne, ispod čega je naravno nauka i sve one ozbiljne osnove. Mislim da u Srbiji se boluje, čak i umire pre vremena, mlađi od mene. Ja imam 70 godina, ali kažem da moje vreme, po tek dolazi, čime, sa zdravljem i dalje grabim informacije, prvo da spasim sebi i svoj porodici, naravno da prenosimo da drugima, ja sam u penziji, i kažem da moje vreme zaista tek dolazi i vaše sa tim informacijama o zdravlju. Jako bih volila da, kad Bože, dođem sledeći put, ova sala bude puna, da nema kuće u Apatinu bez zdravstvenih problema. Ja to mogu da popišem.